Ovako, ja sam Svetlana Vince i bavim se šumnikom preko 12 godina. Ušao je moj život spontano, koji sve što ulazi, bavim se kamenjem ceo život. Prilično duboko sam ušla u to kamenje, otišla sam i mnogo dalje od što sam mislila da čovjek može da ode kad je kamen u pitanju. Šumnik je bio jedna stepenik u čitavom tom nizu i naletala sam na njega, kaže slučajno, nije slučajno, došao u jednom trenutku kad sam ja. Meni je otac bio jako bolestan, ja sam bila u teškoj depresiji i dobar dan. Dobar dan. Izvolite. Sedite gde vam prije. Pošto sam počela već više i... Ajde ti da se isteš. Da probate koje sam. Dakle, Šumkić je naišao tako u jednu trenutku dok je otac bio bolestan, ja u teškoj depresiji, bila sam prilično nepokretna. Ja sam tada dobila drobljeni šumit od prijatelja koji radi kao inženjer u Kareli u rudniku. Rekao mi, isprobaj ovo, ja sam to prostrala, ovako je drobljeni šumit u pitanju je bio. Ovako on izgleda kad je drobljen. On je dosta gara, pa ću ja malo da iskoristim salveticu. Možete da nam objasnite i hemijski sastav ili tako nešto? Ovo ću približno čisto da može da publika bolje... Da, ovako. Znači, tako drobljeni šumbic sam dobila, ja sam to rasula po krevetu, legla na tome, nakon nekih pola sata sam imala strahovitu reakciju, potpuno ukočeno telo sa stravičnim bolovima. Nisam mogla da ni da vrištim od snage tih bolova, a I to je trajalo 10-15 minuta, nakon toga se desi nezakrenik. Imali ste bolje u predelu, u kom predelu tela ste imali bolje? Potpuno ukočeni kukovi, potpuno noge, znači ovo i glava, ja sam mislila da ću da se... Znači, mnogo jake bolje, neizdržive bolje, ja nisam mogla da vrištim na bolje. I u jednom trenutku se desi ovde veliki cap. Taj cap kad se desi, ja sam osetila sila kako izlazi iz mene i odlazi, tako sam osetila da izlazi iz nogu. Tog momenta sam počela kako treba da diše, još jedno 15 minuta mi je trebalo se sabere i nakon toga niti sam ja više imala, kad sam došla sebi, niti sam više imala bolove u telu, niti sam ja osjećala neku depresiju, jednostavno funkcionisala sam kao lično, znala sam da to dolazi od šumita. Tada mi sam koji to privukao pažnju i tada sam počela da ga proučavam šta je to, koliko tu ima istine, da li uopšte vredi pričati o njemu, da li on samo za alternativnu, ili je možda iza njega i neka ozbiljnija priča. Ispovedna je ozbiljnija priča iza njega. Šumkit je mineral koji se najviše javlja baš u samoj Kareliji i po hemijskom sastavu to je jedan oblik ugljenika, znači ugljenična je stena u pitanju, a sam njegov sastav je C60. Zašto C60? Taj C60 ima svoje ime, zove se Fullerene. Znači on ima na globularni oblik, onako deluje liči na lopticu, Fulleren je taj koji je proslavio šumbit i koji je od legendi njega odveo duboku laboratorije. Fulleren je za sada, znači to je oblik ugljenika koji je pronađen u laboratoriji i za to otkriće je dodeljena Nobelova nagrada, se ispostavilo da je kao molekul izuzetno dobar da ukloni štetne radikale iz okoline u kojoj se nalazi i da, kada pričamo o organizmu, da jednostavno privuče one sile prirodne koje telo gubi prilikom bolesti i da ih polako vraća u normalu. Fulleren je dakle isti taj koji je pokrenuo nanotehnologiju, znači počeli su mnogo ozbiljno da se da istražuju optiku i ne samo optiku, fiziku, vezano za Fullerene, a Boga mi ušao jako duboko i u medicinu i za sada je odobren kao molekul koji deluje jako dobro na kožu, kožne probleme, jako dobro na psihičke probleme i dalje ga u tom svojstvu koriste na dva načina. Koriste taj laboratorijski Fulleren ili ga pak prerađuju preko šumi. Znači, to je što se tiče, ja neću duboko ulaziti u nauku i nije ni takav profil ljudi, možete mi postaviti pitanja dok je nauka stigla sa nekim istraživanjima, rado ću otkriti.
Znači, Škuleren je duboko povezan sa Šumitom. Osim ugljenika, on u sebi ima čitavu jednu lestvicu iz periodnog sistema elemenata, tako i između ostalog ima i teške metale u sebi. Da ne bude da ih nema, ima i toga. I u tom pravcu Šumit se deli na tri različite vrste nalazišta i stena u samoj Karili gde postoji. Prva vrsta koja u sebi ima negde do 15% tih fulerena ili C60 i to je stena koja se isključivo koristi u građevinske, za građevinske potrebe. Znači, zidaju se razne palate i u Sankt Petersburgu imaju dosta zgrada baš od Šumita sa niskom količinom fulerena. I ima od 15 do 97% fulerena u sebi. Tu se uzima neka srednja vrednost 50 ili 60% C60, to je formula. Znači, objedinjena vrednost. I taj Šumit se kopa istočno od Petrozavodska, glavni grad Karelije. Ta oblast se zove Zaožinska oblast. I to je oblast gde se kopa taj Šumit koji se koristi za različiti oblik prerade. Znači, ili se prerađuje voda sa njim, znači, od prljave, mnogo rade na prečišćavanju voda, ili ga koriste za pripremu za đubriva, da se đubri zemlja, prinosi su daleko bolji, mnogo manje ima napada raznih insekata i dakle smanjena je i upotreba samih tim i pesticida za čišćenje bunara. I iz te oblasti takođe, zašto ta oblast? Zato što šumit koji se odatle kopa ne posjeduje teške metale u sebi, provereno, i može da se koristi u potrebe i banja i kozmetike. I treća vrsta za koju ga koriste jeste kozmetički preparati. I tu se šumit onako odomaćio poprilično. I ako pogledate Rusiju, Rusija ima strahovito mnogo preparata na bazi šungita, od krema, melema, raznih kupki, šampona, znači, neverovatno. Čak su otišli daleko, počeli su i donji veš da prave sa šungitom. Nemam pojma kako uvlače, koju vrstu vlakna oni koriste da bi upleli to u kožu, ali pretpostavljam da jeste, šungit sam ne može, on se zrodi, da koriste prah u tom prahu. Prah vam nisam donela, imam kući praha, prosto je bilo teško, ali kada se kupi šungit ovako drobljen, izvučete 2-3 grama iz ovoga i prah je dosta skup, zato ga nisam ni donosila. Ovako to izgleda. Pa ja ovdje predlažem ovim ljudima koji piju vodu da prvo proseju šungit i da uzmu parče praha. Dakle, šungit je odobren za proizvodnju, ja ću da budem nekulturna, da vidite da nije toksičan. Odobren je za upotrebu kozmetike, a što se tiče samih fulerena, oni su takođe odobreni za upotrebu kozmetike, odobreni su u raznim projektima nanotehnologija, ne znam koliko su daleko otišli, znam da su otišli mnogo daleko. I odobren je, strahovito mnogo se istražuje sam fuleren, ne pričamo o šungitu, za početak istraživanja na najtežim mogućim oboljenjima kod čoveka i kod uopšte životinja. Razmatra se čak i pitanje koliko je u stanju da isceli kancer. To je ono što se tiče fulerena i to je ta neka malo ozbiljnija priča, sad sam se opustila, pa mogu malo ozbiljnija priča koja prati šungit. Njega prate ozbiljne legende, legende koje se ne tiču samo kralja Petra i princeze Romanove. Te legende su stare nekoliko hiljada godina i još iz perioda kada se šungit zvao škriljac. Znači, nekada se ovo parče crnog kamena zvao škriljac, sad se on zove šungit i dobio ime po selu gde je započet prvi istok šungita. Pre toga su tu bile legende da je šungit izuzetno moćan kao mineral koji deluje i kroz vodu i izuzetno moćan mineral koji deluje i kroz prostor u kojem se to nalazi. Tako da je u stanju, znači po legendama, da produži vek čoveku, i zaista, ja sam istraživala selo Šunga i okolna sela, tamo ljudi zaista imaju duži vek, sada možda je to koincidencija, možda i nije, ali imaju duži vek, duži od 70 do 90 godina i zapisano jako mnogo, znači to je druga
osobina šungi, to ono što sam ja istraživala, ta sela, jer ja kad nešto istražujem, volim da istraživim mesto odakle nešto potiče. Prosto to, ja mislim da bi to trebalo svako da radi. Znači, tamo su ljudi dobijali decu u svoje 70. godine bez ikakvih problema. Znači, postoji ta legenda da šungi pojačava i potenciju, znači da jednostavno održava to, ali ne, ja ga nikada nikome nisam ponudila u tom pravcu, čisto da znam. I jesam istražila, zaista se tamo deca rađaju kod osoba u starijem dobu, tako da ovaj, bez ikakvog problema oni to iznose, bez ikakvog problema. Znači, i ima, naravno, moram da kažem, ima i pojačane smrtnosti, ipak treba da znate da oni srhovitu količinu ovaj, praha unose u sebe, znači ide tu rudniku i ide živo, znači ima i toga, nije baš da nema i toga, ne mogu kriti. Ali ono što su ispratile te legende vekovima, to ja jesam uspala da nađem u privatnom istraživanju, a to je produženi vek ljudi, veća vitalnost i ovaj, jeste to da zaista dobijaju decu u kasnim ovaj godinama. E sad, što se tiče nekih drugih legendi, šta šungica može da uradi, kažu da su šungitove vode vrlo lekovite, znači to su vode koje izviru iz tih šungitovih stena i one kako prolaze te neke razne etape, one stvaraju svoje izvore kao i svaka voda koja ovaj, je termalna i ovaj, vuče za sobom ovaj, sve te elemente. Tako da ovaj, taj, se čita taj kraj oko sela Šunga i kompletan taj deo pre nego što su ga napali rudnici, je imao ozbiljnu legendu da Šungić je u stanu da isceli ona najteža duhovna obolenja koja se tiče epilepsije. I tu postoji potvrda, oni kažu da je legenda, međutim nije legenda, se istraživala u pitanju istinita priča. Radi se o princezi Romanovoj koja je ovaj, imala te epinapade i koja nije mogla ovaj, da se najbolje izbori sa njima i kojoj su deca umirala strašno mnogo. I ona je u nekom trenutku ovaj, svog života otišla baš u tu šungu i boravila je tamo i po nekim mojim saznanjima oko 2 godine. Za 2 godine ona je izlečila epilepsiju, uspela da rodi dete i to je bio prvi prestonov nastavnik Romana. Što se tiče kralja Petra, za njega isto postoji legenda i ja opet kažem, to nije legenda po mojim istraživanjima, jer ja kada istražujem neku legendu, ja tražim njenu stariju varijantu. Znači mora da postoje starije varijante i ako je mlada legenda, znači da je ona kreirana na osnovu nečeg novog, ja tu legendu i ne shvatam ozbiljno. Ali ako je legenda nekoliko vekova stara, onda nju treba proučiti, ima smisla i treba vidjeti koju poruku legenda sama po sebi nosi. Kralj Petar je recimo, ovaj, znajući za taj kamen, imao običaj da svojim vojnicima, on se zvao Škriljac, da se Škriljac stavlja u čuturici. Zaista, njegova vojska, imate te podatke, mnogo manje bolovala od tikusa, nego suparničke vojske, a on sam je bio oboleo i on je lečen u tom delu gde je i princeza Romanova lečena i uspešno izlečen. I u svu tu zahvalnost nakon svih tih bitaka on je podigao prvi sanatorijum u kraju i taj sanatorijum se zove Marcijalne vode. Taj sanatorijum i dan danas radi i radi isključivo na bazi šungita. Znači, to je jedan od sanatorijuma u Rusiji koji radi na principu šungita. Šta oni imaju u sebi? Imaju kompletnu ponudu šungitove vode koju oni prerađuju zahvaljujući nekim filterima. Postoji profesionalni filteri koji se prave za preradu šungitove vode i ti filteri se rade iz neke 3 prelivne ovaj, etape. U prvu etapu se sipa šungit, u drugu etapu se prelazi ta voda, u treću etapu ide ona voda koja mora da ostoji određeni broj sati, o kome ću kasnije pričati, koliko je potrebno da šugit iz čiste vode polako prelazi u lekovitu. I kompletan taj sanatorijum, ne samo one, i Beli Ključevi, u Kazahstanu radi jedan sanatorijum, u Rusiji još jedan sanatorijum, u ovom trenutku mi je blokirao mozak, ne mogu se sjetiti, 4 sanatorijuma koji nisu na teritoriji samo Karelije, rade na principu šungita. Znači, njihova kompletna vodena infrastruktura je ovaj, složena tako da iz česama izlazi šungitova voda. E, oni, međutim, prave i lekovitu vodu i tamo ćete na svakom ćošku, to možete, to je dostupno, ovaj, otvorena informacija, transparentna, da nađete priručnu šungitovu vodu, odnosno baš ovako u teglama da se pravi i ona se pravi u namene eliksirne vode. Objasnit ću šta to znači, samo da kažem šta još imaju u sanatorijumu. Znači u sanatorijumu, osim tih voda koje ovaj, pacijenti konzumiraju, postoji bazen gde se oni kupaju,
ovaj, gde provode određeno vreme i to je takođe elisirna šungitova voda. I postoji četvrta, to je kombinacija korišćenja suvog šungita u lekovite svrhe, gde se on koristi upravo kroz oblik takvih pojaseva kakvi sad nosite na vašim, ovaj, kakve ste stavili na sebe, razni oblici masažera, gde oni odlaze, rade fizikalnu terapiju i masiraju tim šungitovim masažerima, ili jednostavno poređuju kamenje po bolnom mestu, a vrše palpaciju na drugi način. I postoji jedan hit koji se pokazao, znači on radi, ja mislim, već neki 60 godina intenzivno, to je takozvana šungitova soba, to je prostorija koja je kompletno obrađena, znači šungitom, što šungitom u prahu, što ovako sitnim frakcijama, do ogromnih gromada i ploča šungitovi, pod plafon, sve čak i prozori su zatvoreni, vi kad uđete u sobu imate veštačku ventilaciju, znači da ulazi, reci, a pratiš, ovaj, veštačku ventilaciju, znači sve je zatvoreno, ispunjeno je tim kompletno šungitom. Te sobe ne prolazi signal mobilnog telefona, kažu da su apsolutno zaštićene od bilo kakvog električnog zračenja i što je najbitnije, pacijenti jako brzo izlaze odatle, ali rehabilitovani maksimalno. Ne mogu da kažem procenat, ima, postoji recenzija iz banja, koliko ljudi je izašlo iz tih soba, u kakvom stanju je ušlo, u kakvom stanju je izašlo iz tih soba. Znači, te sobe su hit kod njih i te sobe ne rade samo u Kareliji, znači rade na neka 3-4 sanatorijuma u kompletnoj Rusiji, od toga su, mislim, 2 u Kareliji. I postoje šungitove sobe koje se posebno, znači imati u Moskvi jedna, mislim da imaju Petrozavodsku jedna, koje se posebno instaliraju, baš oni to nazivaju spa, u stvari nije spa, dolaze zaista i sportisti i bolesni ljudi dolaze da se reanimiraju, uz to im je ponuđena neka krema ili im je ponuđen neki oblik takvog fizikalnog pomagala poput pojasa ili je pak u pitanju neki masažer, znači nešto im se od svega toga nudi. Znači šungitove sobe čak rade i nezavisno od kompletnog sanatorijuma. Ima još jedno, recimo masalnim vodama direktno protiče izvor koji ovaj, se kreće. Jeste dobro, gospodine? Ali imate neke reakcije? Ne. On hoće u nekom trenutku da oznoji, to mi se sad naravno dešavalo, oznoji, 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 pojačao bol i onda ga opusti, poznati kao mineral koji jako brzo opušta bol. Znači, prolazi i pravi izvor te šungitove vode, tako da je marcijalna voda za sada jedan od retkih sanatorijuma koja prima i direktno šungitovu vodu sa šungitovog izvora. Mene šungi zanima, znači, hoću vam kažem da je on jako dobar i elektroprovodnik, da se prave i razne peći od njega, da naše je zaista ogromnu primjenu, ali mene on zanima u ovom alternativnom lekovitom ovaj, smislu i u tom pravcu se s njim bavim 12 godina. Pa bih htjela da pričam malo i o lekovitoj vodi. Ovo je opran šungit, on uvijek dolazi ovako kao ugalj, ali nije ugalj, znači on je mineral, on ne može se zagrijati na jako visokim temperaturama. Znači pokušavali su da ga upale kao kameni ugalj, pa su pukli, nisu uspeli da ga upale, odustali su od toga, mislim da mu je negde na 2000 i nešto tačka grejanja. Moram, sa mnogo informacija vladam, tako da ne mogu baš tu tehniku, to je transparentno, također možete pročitati, još ništa nije tajno što ja pričam. Znači, ali jeste ovako crnje. On se opere u onoj čaj, onom, imate one cetke za čaj, on se opere sve dok iz njega izliva ta crna voda, s tim što ja savjetujem da tu crnu vodu prvo upatite, da, ili prosto ja sam donela malo praha, hoću da vam pokažem kako izgleda ta crna voda. I onda me pitaju zašto sam promukla na reču, po 20 ljudi svaki čas iznova počinje priču i svu moram da je skupim u par minuta. Oni nemaju da se krenu. Ovo je prah, njenu treba malo, ali vidite ovako on postaje crn, daću vam posle i to da probate, ima od jedna gospođa koja je to isprobala. Samo da vidim gde su ove. Ovo je ono za skidanje sa šminke. Ja sam osoba spontana, nemam nameru da pravimo šungita neki brend, pa sam donala običnu činicu, znači nisam patila toga da to bude dekorativno lepo. Evo, to izgleda ovako. Ta crna voda i ljudi od toga prave obloge. Izvinjavam se, na mojoj stranici ili na jednoj od mojih stranica
imate nekoliko audio zapisa šta su ljudi sve ostali da urade sa ovim obozima, od toga da potpuno prestane koleno da boli, do toga da uklanjaju razne otoke i probleme. Ja ću malo mogite šutiti ove vode. E, likvid. Koju ti radi vama ponuditi, ali ja ide da... Ali što mi ovo nije u redu? I prečicao kašljete duvana, koliko ste sad imali. Mnogo sam pričala na redne dva dana, non stop isto četka priča, uveć sam bila jako promuka, još mi se grlo nije povratila i sad opet nastavljena pitala. E, ovako, da, samo napravila sam ovdje, da malo budem ipak i fina. Ovako, ponudit ću ja i vama ovu vodu za probajte. E, ovako. Sungit se dakle opere, postoji količina koja se koristi za liter vode, pričamo kućne upotrebi sungite, i nalije se voda, može obično česmoča, nema potrebe izvrsku da koristite, ja ću vam početi, možete da koristite da hoćete da pravite lekovitu vodu, znači da je obogatite, nema potrebe da je prečišćava. I on već posle nekih 6 sati stajanja na sungitu je očistio nečistoće koje su u toj česmovači. Sve preko 6 sati on počinje naglo da ispušta te ione i fullerene u tu vodu, jer on u vodi jako brzo reaguje. I do nekih 24 sata on je već napravio bazu za eliksirnu vodu. 24 sata do 72 sata, zbog silne koncentracije tih iona koje on pušta u tu vodu, on je napravio tu eliksirnu vodu. I tu vodu možete koristiti da je pijete, ljudi su zaista, tu imate počeo od iskustava u banju, šta su radili sa eliksirnim vodama. Znači, koliko je ljudi tretirano eliksirnom vodom i šta je izbacilo, kako ih postotak rešenja su. U Srbiji Sungit je nepoznat, zamislite da vam ja sad još i te podatke izbacujem, mislim da bi izvukla, da bi privukla previše neprijatne pažnje, ali imate na mojoj stranici zvanično recenzije iz banja, koliko je ljudi tretirano eliksirnom vodom i šta su sve uradili, kakve rezultate su postigli sa njom. Znači, jedan od načina jeste da pijete tu vodu u određenoj količini i određeni period vremenski. Sad, da li ćete biti 7 dana ili 4 meseca, zavisi kako vaš organizam reaguje na tu vodu. Drugi način jeste da BDD koristite tako što ćete rešavati probleme ili preko problema ili sa oblazima, ili pak je nanositi, kupati se sa tom vodom. Znači, to je kako se koristi eliksirna voda. Zaista ima mnogo, čak i na mojoj stranici imate jako puno audio zapisa, šta su sve ljudi izbacili iz organizma koristići upravo ovu šungitovu eliksirnu vodu. Ono što ne smete da radite, ne smete da pustite tu vodu na šungitu da stoji duže od 72 sata. To je i nauka dokazala i boga mi dugo, to su baš onako zbiljnija čak i upozorenje iz banje, posle 72 sata zbog snage koju šungit ima u sebi, te sposobnosti da konstantno čisti, konstantno radi, on polako počinje da čisti korisne osobine i same vode. Pa i te svoje lekovite osobine počinje da poništava. Znači da 72 sata bez ikakvog problema voda može da stoji na šungitu. Sve, šta radite onda sa tom vodom? Ako je ne popijete u roku tih 72 sata, prelijte ovu bocu u neku drugu bocu i koristite vodu, a ovdje nalijte drugu vodu, neka se ona prerađuje. Dakle, ovu vodu možete koristiti i za kuvanje, možete koristiti za ličnu higijenu, možete koristiti i za higijenu kuće. I to rade, između ostalog i to rade kućne ljubimce, da ne pričam da mnogo zalivaju, znači, biljke šungitovom vodom, da postoji mešavine, to su čakove 25, 50, 100 kila, koje se proizvode za čišćenje raznoraznih bunara, da se od šungita, recimo, on se baca u jako zapljale reke, on očisti i reku, i što je najbitnije, on je vrati u neku normalizaciju. Znači, od ove eliksirne vode za kućnu upotrebu, vi je možete bukvalno koristiti kao vodu za kuvanje, možete koristiti za ličnu higijenu, za rad sa biljkama, a možete koristiti i sebe. O tome kakve iskustva imaju ljudi koji su od mene kupili
Ja bih vam predložila da ipak pogledate na mojoj stranici, ja ne bih da prepričavam njegovo iskustvo, ima tamo svega i svačega, i audio zapisa i pisanih reči. Od toga da su, ne znam, rešili ovaj problem, rešili onaj problem, saslušajte sami ljudi priču i neću ja da pričam o njihovo ime. To je što se tiče eliksirne vode. Koliko šumbi traje? On u reakciji sa vodom stvarno daje ozbiljne rezultate i sva kozmetika šungitova koja nije crne boje, da bi kozmetika bila prava, koristi onaj prah. I onda ta kozmetika kreme razne po crne ili te blata po crne, kad leče reumu recimo, ili psorijazu kad leče, ili artritis kad leče, oni koriste kombinaciju blato, šungit ili koriste neki domaći, po mojim informacijama, stalno pričam i sa meštanima, neki domaći proizvod tipa oprana duboko mast, pa zalivena šungitovim prahom i onda se ona nanosi na kolena, na leđa, na telo, na grlo, gde već postoji određeni problem. I ili se meša sa, ili se bukvalno stavljaju obični obozi, znači stavi se gaza u vodu, i onda se zamota taj deo tela koji je juče. Jedna gospođa dva dana je u stvari ona na retnju, ima strahovito veliki problema sa stomakom. Sestra je odmah dala, pošto njena sestra je čudala mene pojas, dala je odmah pojas i ja kad sam došla, ona kaže daj mi molim te suvi šungi da ga rasposlijem po prostoriji, pošto šungi čisti prostor. Kada ste dugo u nekoj prostoriji gde je otvoreno šungi, to on počinje onako da zrači nekom čistoćom. Imate baš utisak čistoće, takav utisak i ostavlja i vidno, primeti se to. Rekao, nije problem, ali properi malo te šungi, uzmi tu crnu vodu koju prokad prilikom i daj da stavimo obok. I ženi smo stavili obok na stomak, zaista je prestao. Ona non stop je na okupatilu, znači napala sve creva žestoko i ne može da dođe i povraća znači zaista je prestala posla. I što je najbitnije, imala je stravičan bol, ona je recimo nosila pojas na leđima i ovde je nosila tu oglogu, imala je stravičan bol u nozi, nju je i nogu, ona kaže, ne mogu da veri mene, čak i noga prestala. Znači to je slučaj od juče, znači sa oblogama. Ovoga za obloge možete da koristite i ovo. Ja koristim najčešće to, mada lažem vas, ne koristim to. Meni kad je frka, ja namočim ruku u prah i ja, zori, ja se izmažem, budem sva crna, ali to sam ja. Znači ja ga dugo, ali možete ili to će da ostavi crni trag, nemojte se bojati tog crnog traga. Ako ste videli, možda manje sad i kašte. Koliko vremenski može da se drži taj prah? Tako pa dok vas ne vidi komšija i ne opomena vas da ste prljali. Znači, možete da ga nosite maksimalno, ja ostavim celu noć. Nikad nisam ostavila dva dana, moram se ipak ukupati. Ali ako je prka, vi pravite obloge, stavite na gazu, pa posle sklonite gaz i tuširajte se pa ponovo. Znači, svaki ovo pakovanje šungita u sebi, kad ga prvo ga prosete kroz onu cepku čaja, vidjet ćete sigurno gram dva izađe tog praha. To vam je sasvim dovoljno da se mažete, da ne kupujete, dosta je skup, 100 grama praha izađe kod mene 1200 dinara. Može i manje, ali žali Bože kad možete da... Tako da pre nego što počnete da ga perete, vi ga prosete na belo platno, nek izađe 2-3 grama, je toliko i više stavim šungite. Žao mi da vam prodajem, zaista je skup ovaj prah. Ali ako treba, ima i praha kod mene, nemojte da brinete, sve sam uvela. Uvezam što treba. Znači, stavljate oblogu, sad ja ne znam, možete eksperimentisati oblogu. E sad, ima slučajeva gde ljudi bukvalno za ova gospođa što nije mogla da čučne, ona ima stravične probleme sa kolenima, nije mogla da čučne uopšte, nije mogla da izađe iz auta kako treba. Ona sama priča, ona je dve noći stavljala, ona je umočila prah, gazu u tu crnu šungitovu vodu, znači vodu pomešanu sa prahom, i stavila je gazu na koleno, preko toga je stavila peškir. Jednu, drugu noć je ona nije više imala nikakvih problema sa kolenima. Njena majka je imala jak otok, mesecima nisu znali šta je se dešava sa malim prstom na nozi, jak otok, imala i stravične bolove, znači ne znam koga već nisu obišli od lekara, i ona, pošto je već bila inspirisana time šta je se dešalo sa kolenima, isto je dala tu vodu, ostalo je malo vode, dala je majka, umotala stopalo sa gazom namočenu šungitu, sa tim prahom i vodom, da ujutro je njoj nestao i bol i otak. Oni su bili šokirani, meni su zvali u 7 ujutru, već je onako uplašeno što ono rano oče od mene da mi ispriča to. I mi smo to i snimili, taj snimak imate
Ovaj, taj audio zapis imate na moje stranici, stranica se zove Šungi Šungić, evo vidi se ovdje ime i njen natpis, ovdje što je crno ne bazirite se, ja sam na to navikla. Ovaj, kad je Šungić u pitanju. Ja sam radila u firmi gdje je povezana 5G mreža i moram da vam priznam, sam imala stravične probleme sa nogama u jednom ozbiljnom periodu i to nisu samo bili problemi sa nogama, i mučnine sam imala ako duže kad radim 12 ili 13 sati. Ja nisam skidala taj pojas koji je na tebi sred mene, znači nisam ga skidala uopšte. Znači, dolazila sam mnogo lakše kući, mnogo manje sam osjećala ono što moja koleginica osjeća. Isto sam imala i mučnine i probleme sa kolenima. Šungić jako brzo opusti osobu. Da ćete vi njega da nosite kao pojas ili ćete da držite noge na njemu ili ćete da postavite glavu, to je vaša individualna stvar, zato je pojas i osmislen tako dugačko da možete da ga koristite kao jastuče i kao pojas za leđa. Koliko vremenski on može da se koristi? Možete da ga nosite koliko hoćete, ja sam ga bukvalno nosila po cijelog dana. On najbolje reaguje prvih pola sata. Tad pokaže najsnažnije reakcije, nekad se desi da on danima izbacuje nešto iz vas, ili vas se preznojavate, ili vam bude hladno, ili prosto počne da umiruje bolove, ili onda u jednom trenutku to nešto ode, neverovatno je, još mi se nije desio da niko nije osjetio da je to nešto otišlo. Ne znam, ženica koja je kupila sad juče prekoče pojas, ona stravične probleme imala ovdje u krstima i ona nije mogla ni da hoda. Znači, ovako je hodala i ona je stavila, da ja je kažem, ajde probaj, da kupuješ, isprobaj prvo pojas. Stavila je pojas sa Šungićem i kao, hladno mi, ne mogu ništa, rekao daj skidaj. Ne prijati, skidaj. Ne, kaže, hoćeš malo. I posle nekih pola sata, 40 minuta, mi smo skinuli taj pojas sa nje. I ja, zapalile smo cigareticu, pričamo o nečemu drugom i odjednom je ona skočila da smo se i prijateljice i ja trga. Boli me leđa više, a ne samo to. Iz nje, ona je mnogo raspoloženija. Mnogo je raspoloženija. Čim ona bola, ova je radost, ja. Kažem, čim nema bola, ovo je radost. Jeste. Imate isto jedan audio zapis gdje devojka se uplašila Šungić, imala je glavobolje kad ga je stavljala i onda ga je, kako ona to rekla u snimku, uvalila sam ga prvo mami, pošto majka imala jake bolove, a onda ga uvalila i ocu koji nije mogao da hoda, koristi štake da hoda. Oboje su se smirili i živci i prohodali su i tek je onda ona počela da koristi Šungić, pa je ona i se, ona je imala jako lošu biološku sliku, izuzetno teške rezultate imala, 4 mjeseca je ona koristila Šungić i to radila je samo sa pojasom i povratila je, sad je uradila sve analize i kaže ja više, ono zbog čega sam nosila Šungić ne moram da nosim, moji rezultati su tip top i kaže mene više ni leđa ne boli što najbitnije. Tako da on ima primjenu i u suvoj varijanti, ima primjenu i u u kombinaciji sa vodom. Eksperimentisali su ljudi, povezivali su ga i sa vinom i sa slatkovima. Ima snimak, radili smo neku emisiju, kad su pomešali Šungićevu vodu sa vinom, menja ukus, šta da vam kažem, nemojte da radite snokove sa njim. Jeste li smo spoloženi da probate Šungićevu vodu? Jeste, on sve belo prezentacija je bila u našem dvorištu, to je snimanje pre par dana i ova prošle nedelje. I zainteresovala me je cijela priča, volim stvari iz prirode, verujem da priroda leči sve. I dobila sam za poklon jednu određenu količinu Šungića i iskoristila sam na način na koji mi je Svetlana objasnila. Isprala sam, zadržala tu prvu crnu vodu. Koju stavim sebi na lice, imam probleme, dugoročne probleme iznutra, ali i s polja.
ovaj prijemni, ono što sam primetila, kad stavim gazu, umućim u tu vodu, promućkam, umućim i stavim gazu koliko mogu, što duže zbog obaveza kućnih oko deteta i domaćinstva. Jedno 10-15 minuta držim i što sam osjetila, pročišćen vazduh, neverovatno, kroz tu gazu, svežinu neku, udah neke svežine, to je ono simptomatično. Još uvijek imam alergijske te promene, ali verujem da će se vremenom to povući. Ako budeš radila, pošto sa šundicom skidaju psorijaze, budeš, ali počinje... Sigurna sam da će. Počinje... Ne. Da probajte. Ova voda stoji, sad ću da vam kažem, preko... Sad ima još čašu, samo... Aleksi? Sad ja ne znam koja količina vode je preporučiva, neki ograničenja. Pa nema ograničenja, u stvari, više se pije samo ona. Pa zavisi, ovo je moja čaša, ja ću da iz moje čaša, ja da nadrejem i si osam, da ne bude da... Živi ili... Ova voda stoji više od 48 sati, ona je još na retu napravljena, jasno. Verovali, ne uče mi se vratnja, zato vam kažem krivo mi je što su ovi ljudi otkazali dolazak. Ja sam se pomitala, dosta njih hoće da proba eliksirnu vodu i htjela sam da ostane, da počne. Nemojte da mislite da sam... Jedno pitanje, koliko dugo traje dejstvo? Mislim, koliko dugo može da se dodaje ta voda? 6 meseci najmanje. E, to mi interesuje. Znači, ova količina šungita, jednu količinu šungita koju operete, preradite, stavite u teglu i sipate vodu, 6 meseci vam traje. Vi samo prelivate vodu u drugu teglu koju ne propio. I ovde dodajete. Ovde dodajete. Zašto? Tamo i u skripti koju vam dam, to je skripta baš iz marcijalnih voda, tu, mislim su malo pretrdeni cilji da prodaju šungit, tamo piše da po 3 do 4 meseca traje voda. Verujte mi, ja stvarno, traje duže, on non stop ispuštite i one oće, ta snaga i ona malo da popusti, vodu koristite i dalje, možete koristiti i za cveće i za kupanje, skidaju pere sa tom vodom, maju za telo, bore uklanjaju, znači, ali nije mu snaga kao u početku i manje izlazi i pulerena samim tim, a nama su pulereni. Otprilike najbitnije u ovoj čitavoj priči. Tako da, 6 meseci bez problema ta jedna količina. Čekaj, u 6 meseci se stavlja u jedan bokal? U jedan bokal i ako neko... Samo se dodaje voda i prelije se. Da, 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 dosipate vodu i ne sme duže od 72 sata da stoji na šubitu. Znači, morate da promenite. Šta se radi sa, kad prođe 6 meseci sa tom... Koristite ga dalje, ili njega pospite po bašti ako nećete više da prerađujete vodu, ili jednostavno koristite ga dalje NN period, zaista možete jako dugo, za zalivanje, za pranje kose, znači, ali ne možete ga više koristiti kao eliksir, on će čak i vodu da vam prečisti. Mnogo ga koriste za čišćenje pesticida, recimo, pravi se bazica, ne ovoliko mnogo, šungita, manje šungite, imam ja svoju činicu, njoj mi stoji već napravljena vaza sa vodom, on jako brzo okloni pesticide i zaista to možete najbolje da ga testirate na jagodama. Uzmite jagodu za koju sumnjate da je isprskana i ona koja je domaća. Pa imala sam ja i domaće, testirala sam ja i njih. Ja kad testiram, ne samo jednu godinu, ja baš po godinama, ja i domaće. Ove domaće jagode ne napada, ali recimo ove prskane jagode, baš ako je još posebno sveže prskana, posle vidjet ćete posle nekih sat i po, ona postaje bela, tačno ima fleke po sebi bele, tako da To sve očisti, tako? Očisti, možete bez problema da jedete. Koliko se nošnije povećeš, koliko je preporučivo, da li se... Pa znate šta, ja jagodu nekad držim, zavisi da li imam spremljenu vodu, sad da budem, moram da budem isti. Ili tek nalivam. Ako tek nalivam, pošto je nekad suv šumbit, nek me ne radi, svaki dan sa voćem, onda moram da je držim 2-3 sata. Znači moram, bukvalno moram da je držim, ima uvek toliko neka bazica koju ja ostavim vode, ali ako već imam baznu vodu, nema potrebe, pola sata, sat vremena, on će već da pokažem svoje desne. Mogu jedna iskustva. Kaži. Pre nekoliko godine sam ja nabavila šumbit od jedne Ruskinje, i stavila sam, mislim, koristila sam kako su mi rekli to, pravila sam vodu i sve, i onda mi je ostao, posle izvesnog vremena, ja sam to što mi je ostalo, stavila na teglu, nalila vodom i zaboravila.
posle 3 godine ta voda je bila potpuno čista, a kad ste zatvorena sa ovi, ona nije nikakav miris. Što se tiče mirisa, nećeš ni naći, on će, čak kad prva voda hoće možda malo zbog praha da ima, da, ali ovo sada već, koliko vidim, nema taj malo. Ali zatvorena, znači, potpuno hermetično zatvorena. Ali tokom vremena, kada već treće, četvrto nalivanje vode, polako dobijete ukus izvorske vode. Ali nije bila dobra za piće ta voda. Ne, nisam pila, da. Nego kažem samo da me fasciniralo to, obično kad voda stoji, osjeća se, ne, kad stoji mi i dalje tamo. Meni je to kuriozitet bio, da posle 3 godine ta voda ne miriši zatvorena, obično ona obično se povuče i bude potpuno čista, mislim, ono potpuno prozirno. Da, ima ono. To me je fascinirao. To sam i njima ispričala, oni su testirali vino u Rusiji, imate to da nađete, to je jako puno, oni jedan kad uradi krenu svi da testiraju ovde, redom, da provere da li je to tačno. Stavljali su šungit u crno vino i posle 7 dana to vino je postalo belo. Znači, toliko o tome koju on snagu ima da neke stvari odradi, znači je... A govorite da reci i vrlo složena kožna oboljenja kao što pa, je zemljaza. Pa lek, u Banjam imate tamo recenzije, ja ne smem da ga ponudim kao lek, Srbija nema tu klauzulu u zakonu, niti bi ga, ja ga nigde ne bi ni ponudila kao lek, uvek ga nudi kao mineral sa kojim hoću da eksperimentišete. Ali Banje su i slobodnije, one izbacuju recenzije, imaju zaista i ove rezultati sa tim ozbiljnim problemima. Za psorijazu me zanima. Da, psorijazu, imate dva načina na koji oni pričaju o psorijazu. Jedan je da koristite njihove kreme na bazi šungita, što vam ja predlažem da ne radite. Zato što ta krema više nije kakva je nekad bila. I imate drugi način, a on je gospodin, evo, doslovce ovakav. Imamo jednu monahinju u manastiru Ćelije koja ima odvinju psorijazu, pa zbog toga pa bi tamo... I treći način je da koristi koncentrovanu, ako ne može da trpi crno na svom telu, neka koristi koncentrovanu, znači 72 sata neka stoji voda na šungitu, neka umakne obloge i neka maže. Zaista, kod psorijaze znam, to i Banja otvoreno pričuje o tome, je pokazao odmjena rezultata. Znači, neka žena samo proba, ali neka bude uporna, neka ne uradi jedan dan, i kad vidi da to počinje se smanjuje, znači ona je na apsolutno dobrom putu. Ona je samo da rešava te probleme sa kožom, ali ima možda neko od vas neke reakcije na ovaj pojas? Greje. Dobro, greje. Greje i onda mi prelazi, tu gde ga nema, tu mi prelazi neko osjećanje kao da mi nešto radi. Tu gde ga nema. Zato što ljudi osete reakciju na delu tela koji nije zahvatio pojas. Tako da on, nebitno, vi ga držite u ruci na ono, ali tu imate dosta veliki splet protiv tačaka, tako da i nerva samih, tako da on Pa ja nemam nikakvu reakciju, izvijem se što kažem tako, popio sam vodu koju ste mi dali. A na vodu obično i nemaju reakciju, sad ja ne znam, ja imam meka i slatka. Slatka ste i meka. Pitka je, da. Pitka, ima meni šmeke, ja imam javonite, imam i šmeke izvorske vode. Šmeke izvorske vode, da, ja volim izvorsku vodu, mislim. Ja sam mislila da ima šmek neki ovako, postoji način, recimo, šungit je ekstremno poznat u Rusiji, tu sad sa svih strana nabavljaju šungit i sad ovi alternativci koji više ne mogu da ga prodaju zato što je on ezoterično, dobar kamen pa će da ti zaštiti kuću, vidite da sam cijenično u tom pravcu, samo ako ga kupiš, onda su počeli svašta da ubacuju njega, pa ga mešaju sa sodom i karbonom. Što stvarno nije dobro i vi kada stavite taj šungit u flašu, vama ta voda bude kiselkasta, ljudi neće da je piju, dvojno te vode. Znate gde je velika reakcija, to moram da kažem, da navedem, u odnosu na beogradsku vodu, ja pijem Česmovaču, ogromne razlike. Znači, vodu koju pijem iz česme i ovu vašu čašu. Zaista preradi, ja bih volila, meni prijateljica radi vodu, ja ne znam kako da odnesem tu vodu, ja sam sva crna, izvinjavam se. Ja ne znam kako tu vodu da odnesem na testiranje, da pre i posle, ali definitivno je očisti. Ali ako on uspe da očisti vodu, onda znajte da uspeva da očisti pesticide. Ima tu i mnogo ozbiljnijih stvari koje šungit uradi, ovo će ipak da ide u javnosti, jer šta sam sve da kažem. Recimo, pročitajte istraživanja koje su radili u Fukušimi sa vodom. Pusti je radio. Znači, snaga mu je stravična. Kako ste vi? Fenomenalno, više ne boli.
Vi ne nosite pojašnjavanje. Da, sam pre 5 minuta, pola sata sam ga držao. Bilo je jako zanimljivo, trebalo da krenu. Aha. Stvarno mi ne boli ništa. Kolenke? Da. Čekaj, ali stani, moram te pitati, jer se ti šališ ili tebi stojne boksa? Da, da, da. Ne, ne, sad je ovo, znači ovo je, još jednom ti pitam, ja znam koje on probleme ima, ali ja stvarno znam koje on probleme ima. Znači, si ti li smanjio bol? Da, nosiče gošta. Meni samo testo, sad će bol, ovoga što sam sad čula zbog toga radit ću. Znači, opet, ne prodajem ga kao lek i nikada ga i neću nikome prodati kao lek. Svakome ko bude prodala šunke, da li u vidu pojasa, da li da ga posavetujem kako da se koristi za vodu, da li da ga posavite kako da ga koristi, samo ću reći jedno, eksperimentiši. Ni ja nisam znala koliko ova crna voda može da pomogne dok se nije pojavio taj problem sa tim kolenom koje je imala ta gospođa koja je rešila uporavo oblazima. Ja sam radila sve sa koncentrovanom vodom, znači čistom koncentrovanom vodom, znači nisam radila. Ona me je naučila to. Ja učim od ljudi koji kupuju šungit od mene. Znači ne prodajem ga kao lek, prodajem ga kao mineral koji ima dejstvo. Molim vas, postavite pitanje ili mi bar recite kako se vam sećate. Pa dobro, ja čim sam došla, stvarno, pre neki dan prvi put sam videla svetlo, na drugom slučaju je snimala kod nas u dvorištu. Ja verujem u sve ono što priča, ovdje ja se dobro osjećam, odlična mi je voda, radite oblogice, sebi i detetu stavljam na... Kako je malo? Pa okej, ono. Ovoj dete mi je malo tešku paluka, mastidne kosti, to pre 4 meseca još uvek ne čuje, ima zuvenje u uhu. Išli smo na magnetno i sve, ona je dobro fizički se osjeća dobro dete, ali evo, probam mi sa ovom vodicom da je stavljam ovog 10-15 minuta drugače na vaticu. Na vaticu? Da. Ja si joj stavila i na grlo. E, bravo. Možda ovako, ja sam smisla sebi one običnu gazu iz apoteke, napriko cijelo lice, moću mogu i sve dobro, i 10-20 minuta koliko mogu. Ti imaš stepenja, ne ja sam pripravljala. Pa, natrala sam se, mi smeta ovaj problem. A reci mi smanjuje se. Smanjuje se, nemam svrab, nemam one čiriće. Ja sam snimili ovo. Znači, alergiju sam imala. I tako da, eto, verujem. Zato sam i došla danas da kupim još jednu kesu. Sad sam dobila, s toga smo dobili na poklonu glasa. Sad ću da uzmem to i za prostor, zanima me za prostor, da se očistim. Koliko koristite? Pa nedelju dana. Mislim, kad sam, nisam ovo stavila. Nema ni nedelju. Nema ni nedelju dana. Prvu vodu sam procedila juče, znači 72 sata je prošlo prve licena voda. A ovo sam odmah počela da koristim obloge, ovo što priča svetlo, znači na Đevđir, onaj za ceđenje čaja. Sitan, jeste. Nisam uhvatila prah, to nisam registrovala da ste rekli, nego sam pod česmu stavila neku posudu da taj prvi sloj ne baci se, s tim radim te obloge, detetu i sebi. Jedno sloj, dve ogromne tegle sam nakupila toga, a ostatak, pošto imala 100 grama, sam stavila u litarsku slatvenu flašu. Prošlo je 72 sata juče, popili smo tu vodu, danas sam nalila novo, eto, to je moje iskustvo, verujem. Stvarno ono što je karakteristično da ta gaza kad nije brekodica, skeptik isto za koleno, prosto čovjek, veliki skeptik. I posle ga ja pitala kad ste vi otišli, mi i Nenad, jel si se folirao ili stvarno, kaže, ozbiljno ne boli, meni više bio je na Zlatiboru, čučao je sve, ima 63 godine, imao je bolove u ovom kolenu, i kaže, ne, zaista, ja kaže, mi ti sad boli, ne boli. Nešto se dešava, da, nešto se dešava. Tu mi je jako poznat da jako brzo skloni bolove, međutim, postoji još jedna velika legenda, čovjek koji je osmislio ove pojase. Nije on, u pitanju su dva čoveka, jedan je akademik, a drugi je naučnik, ovaj jedan se bavio proučavanjem šungitovih voda, a drugi se bavio proučavanjem pojaseva. Ovaj drugi što se bavio, znači u Italiji, ne mogu, ima dva imena, ne mogu zabaviti prezime, imati kod mene na stranici to. Čovjek je došao do sela Šunga da živi u kraj i prijatelj mu je dao to plača kamena i kaže ajde nosi. On je sam bio jako bolestan od neke teške bolesti, on je uspio da ozdravi.
Kao i ja što sam imala, ozbiljno je bolest bilo u pitanju, ne bih da govorim naravno, sve naginje ka tome da ga onda nudi kao lek. Ne, zaista ga nudi samo kao mineral, molim vas počitajte, zato ja i postavim recenziju prevedenju. Dobro, minerali su neophodni za život ljudskog tela, se razumijem. Da, da, a ne bih da me neko prozove za naginje. Ne, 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 da ima ograničenje količina vode koja treba se popije ili da se... Pa ima, ne treba, ne treba, recimo banjeri znaju da piju i toliko vode dnevno, ali ovaj, nemojte preterivati, stvarno vam nije potrebno. I ne menjati je sa telefonom svakodnevno, ono sa velike. I postoje ljudi koji, ja znam ljudi koji 12 godina, ali ne 12, Boga mi, i 20 godina samo piju šumitovu vodu. Isključivo su prešli na šumitovu. To sad postoje, i kad uđete, ja recimo pratim i te njihove forume i komentare. Ma, znači, ja sam non stop na ruskim sajtovima, ja, ti si možda i primetila, non stop, samo nešto iz Rusije donosim, ali ulazim pa ih malo ljudi opominju, no ja sam 12 ili 20 godina na toj vodi, ostavi me, ja kuvam, perem, ceo život mi, ljudi su instalirali čak i te skupe filtere u svoje kuće, kompletno prerađaju, čezno, ti filteri koštaju nešto oko 3.000 eura, znači, to se postavlja ispod sudopera, to se ubacuju kanisteri unutra i rade pumpe za prelivanje tih vode i određena količina šungita ima. Baš su proizvedeni u nameni da se kompletno instalira. Kod nas ih još nema, mogu da se nabavi isključivo preko Rusije i to je javna informacija, kucajte i to će vam izaći. Nije isključeno ako se šungit dobro primi u Srbiji da ću ja to uvoziti. Ono što znam da ću osim... I sobu da pravite. Soba, da, soba, ja moram da vas se pohvalim, ali evo neka bude. Ja, ovo se preselim na Rtanj, tamo ću biti jedan duži period, ja dole imam stan i tamo radim non stop promocije šungita, ne samo pojasa, nego kompletnog šungita. Znači tamo strašno mnogo ljudi, jel iz sela Rtanj, iz naselja Rtanj se svi penju gore na šiljak i onda kad silaze, svi su tu oko mene, a meni je stan na samoj raskrsnici, tako da nema šanse da me neko prođe da me ne vidi. Ja sam se odlučila da radim tamo šungit i da dajem ljudima da to probaju i da isprobaju i vodu i jednostavno na licu mesta, znači imali smo slučaj čovjek do ovde podigne ruku, evo ovako sam mu stavili pojas na rame, eto tako ga je nosio. Znači držao ga je 10 minuta, sedeo u stolici iza nas i sam ga ovako uradio i ovako je, kaže šta je sad, daj ga vam. Čovjek koji nije mogu ruku da podigne, znači nije samo bolje. A koliko nemate poručujete pojasu da može da se drži na telu? Bukvalno, ja recimo, ja ga nisam, bilo je dana kad ga nisam skidao uopšte. Bilo je dana kad gošta on kad se tušio. Može s njim da se spava ili... Da, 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 možete, recimo meni vozači da se uzimaju pojas, stave ga na sedište kola, jel opet... Te starije osobe mogu da ga koriste? Molim? Mogu starije osobe da... Da, da, dosta starijih osoba, evo sad ova ženica je dosta stara, što sam malo prepominjala njene. Ovaj problem. Postoje strahovi kod ljudi da će možda imati neku reakciju. Ne, šungit ne pokazuje reakciju, bar iskustva koja imam sa njim, pokazuje reakciju samo kad nešto isteruje iz vas. Da li je to bol, da li je to, ne znam, bilo neki stomačni problem pa se vi ispovraćate. Znači, u tom pravcu hoće da pokazuje. Ali jedno kad isteruje... To je kontra reakcija, to je znači samo reakcija na pokreće problem. Da, da, reakcija na problem je na šungit. Čišćenje, da. I da završim vezano, znači šungit se mnogo dobro vrti po Rtnju, odnosno ja nikome nisam rekla priđi da ti pričam o šungitu, postoji velika tabla šungit, zaista sam iznenađena, nisam htjela da bude zatvorena grupa, da ne bude da ciljam ljude za šungit, nego sam ga otvorila ka svima. Ljudi sami prilazi i pitaju šta je to, ja im dam da probam, da im da probaju vodu, sedu, isprobaju, imaju neke reakcije odmah. Dakle, sve su indicije da će prva soba šungitova u Srbiji se napraviti bukvalno na Rtnju. Tako da ima li u Rtanju? Pa sad neće slušati tako nešto, valjda. Ja nikad nisam bila. Nisam nije, nažalost. Nisam nikad. Nisam nikad. I mi imamo vikendicu na Zlatiboru, a kao mala sa roditeljima nismo došli do Rtnja. Ja sam bio jednom možda. I? A pa doći ti kod mene, a doći ti u moju sobu kad je budu na mene. Je li u Vrnju? Vrmđa je, ona nam je od Soko Banje gore, ako o njoj pričate. To, to je dusno. Pa lepa je Vrmđa, ali tamo više sad ima ljudi sa strane nego meštana, nažalost. Vrmđa je onako od otkrovenja. Molim? Od otkrovenja, beogradsko. Pa mislim da jeste, jeste i mislim da se, malo mi se ne sviđa po strane kod toga. Ja volim ono, staro sedao, pa... Pa i ja sam se preselio... Ali prelepo dole, oni vodopadi, ono... Rekao, jesu se. Reku svoje selo, pa onda meni se u druge selo i nešto ne ide, a
Ima, recimo, ja recimo mnogo više mi se sviđa u Mužincima, to je pre Vrnđe, to je još dosta ima meštana i onda ja kao, tamo puno prijatelja imam, tamo uzimam i sir i med i čaj, sve što bi trebao ja stavio u Mužincima. Pra Milan je tamo. Molim? Pra Milan je tamo. Pra Milan, znate li gde je stan Pra Milana? To su preko puta mog stana. A između Pra Milana i mene je predsjednik opštine Boljevac. Pozdravite ga. Neverovatno. Pozdravite ga. A čuje juče da će kod vas držati predavanje, samo rekao kod Joše. Ja sam rekla da kod Joše, samo ako spustio pogled i pomerio se, ništa mi nije rekao. Znači on mene dosta onako botio i ne znam zašto. Vode ima koji. Kaže, ovo... loše iskustvo sa ljudima na reka, kaže što si drugačije. Rekao, dobro, ajde. Možda zato što ja gledam svoja posla. Ne on je mene kupio jednom pesmu. Mm-hmm. Dobar je on čovjek. Evo mi sad je da reći, možda se tak danas ili sutra vrati Sretnje, tako da... Ovo, ja bih ga povela u Beograd, ali ja sam stvarno prepuna kad dolazim u Beograd. Prvo morala sam sve ovo da vučem, jer meni je proizvodnja u Beogradu pojaseva. Pa onda, vučem na Retnja, znači ne pitajte me, i onda sam morala da ga odbijem, inače bih ga ja dovezla, ali da sam ja znala da će danas toliko ljudi da odkaže dolazak, možda bi ja ostala na Retnju. Ali ajde, meni je drago koliko god ljudi da dođe, nešto su očitili. Retanj, moja lična misa, ovo je ne samo sada, već posljednjih 12 godina, da Šungić treba da se primi u Srbiji, da ljudi treba da ga osete, i da bi trebao po meni, znači ne, ovo više nije fanatizam, ovo je iskustvo, da bude deo kućne apoteke, jel, kad ne znate šta, evo videli ste, ja sam malo prekašala, popila sam vodu, znači smirio mi je to, ko zna šta je još uradio među vremena, ali ja sam stalno na Šungitu, nisam ne samo na Šungitu, ja sve što ima tu neku prirodnu notu, a uklapa se sama sa mojim konstitucijom, ja sam ipak završila i akupunkturu, razumem sve energije, znači, a specijalizovala sam kamenjene, ja ne radim to jedan dan, ceo život sam u tome, znači ja imam, kao što je neko stručnjak u, ne znam, nekom zvaničnom obliku života, kako se me stručnjak kad je kamen u pitanju, ovdje ima ljudi koji znaju šta ja umem sa tim kamenom da uradim i dok ja mogu da odem sa tim kamenom. Šungić je jedan na putu i on je osim toga mineral, zaista specifičan i jedan od onih koji se ne može naći u celom svetu i zanimljiv je nauci prvenstveno zbog tih polerena. Pa ja bih molila da me pitate... Ja ću pitam odmah. Ja ću da pitam sad, ako recimo se desi, pa im vodu mora da stoji 72 sata i moram da je prospem, da navijem... Nemoj da je prosipaš, zašto je... Ne, mislim da je prespem u drugu posudu. Ja da je prospem. Dobro. Ovo nisam. A ono što ostane, ako ja idem na put, ja ne mogu recimo, ne smijem da je držim 72 sata. Kada je preliveno u drugu flašu, može da stoji jako dobro. A ovo, a ovo, bolje ga ostavi u toj nekoj maloj bazici. Ja kad idem na put, ja ga ostavim ispražnjeno, samo da drži tu bazu. I kad se vratim, ja ga properem kroz tu cetku i iz početka kreća. Dobro, dobro, dobro. To si mi pitala, tad ponekad i kaže, zaboravim da kažem tako. Imate još jednu varijantu korišćenja crnog šungita. Opet moram da ponovim javnu kameru. Znači, ljudi, ja ne prodajem leke, ja prodajem mineral. Meni ne možete se obraćati za bolesti, možete da probate da eksperimentišete. Na osnovu banja, na osnovu onoga što sam sama videla, što sam sama radila, znači, došla sam do iskustva da je on stvarno vrlo radi. Evo ovako, postoji način, mnogi ljudi me pitaju, pošto stvarno mnogo ljudi posećuju te banje koje rade na Šungitove vodi, kaže kako ja to sada, napravi Šungit u sopstvenoj kući. Znači, ako je već problem malo dugoročni, zapatio se u prostoru, znači to neki koji se bave kristalima, kamenjem, znaju što znači kad se zapati bolesna energija u prostoru i kad... I sami znate morate tada da radite određen oblik higijene. Neću sada da pričam u tom alternativnom, u pričom, u zvaničnom tonu da bi me razumelo što više ljudi. Znači, napravite banju u kući. Ako niste u stanju da, pošto je on dosta skup mineral, ako niste u stanju da te zidove sredite šungitom, uzmite i bar na određena mesta u kući stavite šungit. Dovoljno je da ga